knjiga solidarnosti, najstarija programska akcija Radio Televizije Srbije, odnosno Radio Beograda, stigla je i do osnovne škole Laza K. Lazarević u Klenju u godini kada ova ustanova obeležava veliki jubilej, 150 godina postojanja. Školskoj biblioteci ovom prilikom poklonjeno je 1100 naslova, od školske lektire preko beletristike i poezije, sve do značajnih naslova iz istorije i drugih oblasti. Sa decom, ono što je vrlo bitno istaći, da su sa knjigom solidarnosti putovali naši najveći književnici. Mihajlo Šćepanović, urednik programske akcije knjiga solidarnosti, Radio Beograda, a sada Radio Televizije Srbije. Pa, knjiga solidarnosti traje već 52 godine. Pre dve godine smo obeležili veliki jubilej, 50 godina knjige solidarnosti. Nije prvi put da smo u mačvanskom kraju i ovde gde smo donosili knjige mnogim školama, bibliotekama, obogatili taj knjižni fond. A poseban je povod da ova škola Laza Lazarević obeležava stvarno izuzetan veliki jubilej, 150 godina svog trajanja, tako da je bilo zadovoljstvo i čas i zahvaljujući mom prijatelju Fići na pozivu da realizujemo jednu ovakvu akciju. Ovde je donirano ili poklonjeno preko 1000 knjiga. To je ne samo đačka lektira, to je beletristika i nešto što će obogatiti ovu biblioteku, koju će moći da koriste kako učenici, tako nastavno osoblje, roditelji, ljudi koji vole knjigu, i to je jedno stvarno prelep poklon. A ova škola koja nije mane da je u centru Beograda, stvarno je neko zadovoljstvo da smo ovde danas i da realizujemo ovu akciju. Dragana Kojić, direktorka osnovne škole Laza K. Lazarević Klenje. Osnovna škola Laza K. Lazarević Klenje osnovana je davne 1873. godine i mi smo nedavno proslavili i svečano obeležili jedan veliki jubilej, a to je 150 godina postojanja i rada ove ustanove. U proteklom periodu u školi u Klenju je urađeno puno toga, realizovano više projekata, počev od projekta investicionog održavanja objekta, odnosno zamene spoljašnje i unutrašnje stolarije, preko sanacije toaleta, rekonstrukcija adaptacije fizkulturne sale, pa sve do nabavke savremene nastavne opreme i brojnih nastavnih sredstava. Osnovna škola u Klenju trenutno ima 45 zaposlenih, od toga 35 nastavnika, a ostalo je van nastavno osoblje. Škola u Klenju je danas savremena obrazovno-vaspitna ustanova koja s ponosom ističe stručan nastavni kadar, veoma uspešne učenike koji se takmiče na opštinskim, okružnim, republičkim takmičenjima i postižu nagrade i priznanja. Oni tako na najbolji način prezentuju našu školu. U narednom periodu trudit ćemo se i radit ćemo i dalje na podizanju kvaliteta nastavnog procesa u našoj školi, a sve sa ciljem još boljih rezultata rada učenika i svih zaposlenih. U čast ovog velikog jubileja, 150 godina postojanja naše škole, našu školu su posetili predstavnici Radio Beograda i uručili nam značajnu donaciju, a to je knjiga solidarnosti, odnosno njihova programska akcija u okviru knjige solidarnosti, 1000 knjiga za našu školsku biblioteku. Ta donacija je vrlo značajna za našu školu jer će upotpuniti i uvećati naš bibliotečki fond, a samim tim i dodatno motivisati naše učenike za čitanje. Ja sam Miomir Filipović Vića, novinar, publicista, književnik, ne znam više ništa da kažem. Odavde sam iz Mačve, iz Radenkovića sam rodom. Ceo vek se bavim novinarstvom, a knjigu solidarnosti, to je bio neki moj hobi. Kao što sam igrao fudbal iz hobija i sve što sam radio u kulturi i stvaralaštvu, meni to bilo i hobija. Knjige sam počeo da sarađujem i da prikupljam 1976. godine za knjigu solidarnosti Radio Beograda. Tamo je bio naš kolega Knežević, Knez, koga smo stalno zvali Milosav, i nažalost on je preminuo. Sad je to Mihajlo Šćepanović. Tamo gde god sam video da može da se sakupi neki broj knjiga,
a to je najviše kod porodica da je neko umro, pa hoće da izbace iz stana knjige, hoće da bace na smeće i tako. Ja kažem, daj, nemoj da bacate to na smeće, te knjige pokupit ćemo, daćemo nekome ko hoće da čita, da pokupit ćemo školama, pokupit ćemo nekim bibliotekama ili manastirima i bilo ko. Tako da, eto, kroz ti 30-ak i nešto godina, skoro, možda, Boga mi, 40 ima, mislim da sam sakupio možda i 100.000 knjiga, možda. Nisam nikad to brojao, ali ponosan sam što sam imao priliku da eto neko zadovoljstvo priuštim, da dobije neku knjigu da možda pročita. Nije važno da je nova, stara, važno je da može da nešto sazna više. I ja sam eto imao, kažem, tu priliku da odnesem i u neku školu i daleko od Mačve. Nije samo da u Mačvi. Ja nije, radujem se što sam mogao da to izdestveno dobije Klenje po odnosno 150 godina škole. Ali nosio sam knjige i u Pulu, Srpskom prosvetnom društvu, recimo, to pasite, to je. I to onda kad je Hrvatska bila samostalna država, ne za vreme Jugoslavije. Za vreme Jugoslavije smo, ne znam, sve da nismo stigla za i u manastirima svim, i u Bosni, i u Hrvatskoj, i u Srbiji posebno. A u osnovnim školama trudio sam se da uvek, eto, utičem da dođe negde u selo. Nekako čini mi se da u opštinskim mestima, u gradu, lakše dođe do sredstava da bi popunili biblioteku, obogatili, nego kad kažete eto tamo u selu sad nekom malom, hoće ljudi da pročitaju nešto. I ne treba donesti samo lektiru u školu, kao što smo i ovog puta doneli, 1100 knjiga je doneto ovde. Pazite, nije to malo. Od tih 1100 knjiga možda jedna trećina je lektira za decu. Ali treba da škola ovde ima i knjige koje mogu da čitaju odrasli, pogotovo sa zimi u Mači. Ljudi mali manje idu na njive, sede kod kuće, nek manje gledaju televizor. E tako preporučujem i mojim Mačvanima, baš iz Klenja, nek dođu sad da se raspitaju malo. Knjiga ima izuzetno kvalitetni, informativni, obrazovni, kako god hoćete, pa neko dođu. Ja verujem da će škola biti tako darežljiva i tako uslužna da im da da pročitaju nešto i da saznaju nešto više ovdje. Mislim da to treba negovati. Mačva je nekad tamo krajem 19. veka i u prvoj polovini 20. veka. Znate, svako selo imalo čitaonicu. Svako selo imalo čitaonicu, ja tačno znam i mogli to posebne emisije da se na to uradi. Svako selo je osnovalo čitaonicu i nijedno selo nije manje od 3000 knjige. Pa moje Radenković, koje je selo 5 puta manje od Klenja, imalo je 5000 knjiga u čitaonici. Našao sam jednu svesku gde su beležili ko je uzeo knjigu, ko je pročitao, kad je vratio, sve sam to našao. Toliko mi je bilo drago što sam to u svesku našao, to na nekom tamanu kad je mesna kancelarija renovirana, da sam prosto kao da sam dobio premiju na loto. Tako da, eto, treba to uraditi, da svako selo ima čitaonicu, da malo se ljudi okrenu, da razbiju taj monotonan život koji je samo usmeren na televizor i ni na što više, i na telefone. Telefon je potreban, ne mislim da sad treba nešto izbaciti, ništa ne treba izbacivati. Samo treba malo rasporediti ta 24 sata u životu, da sve pomalo koristiš i da budeš svestran, ništa drugo. Ja sam Đorđina Maletić, živim u Klenju. Jako mi je drago što se ova akcija održava i što će biblioteka biti bogatija za 1000 knjiga. Zovem se Vasilije Zrbić i učenik sam 6. razreda osnovne škole u Klenju i smatram da ova akcija što se tiče ovih knjiga koje smo dobili za našu biblioteku mnogo nama znači i hvala Radio Beogradu što nam je ovo sve podario. Kakvih sve knjiga tu ima? Ima li da se preporuče možda mami i tati i starije braće? Naravno da ima veliki izbor i smatram da ovoliko knjiga ne bi jedan čovjek mogao da pročita. Naravno, tu su i mnoge institucije koje nam pomažu, pre svega recimo Matica Srpska biblioteka grada Beograda, Narodna biblioteka,